Zdravo, zdravo, kako ste? Gde ste celo ovo vreme, šta radite? Nije vas bilo, ne pamtimo od Ja kada vas je. nisam vidio ko zna od kad, ja Baš ne dobro. razumijem šta, gde ste? Ma nitko pita, nitko zove. Ništa, ne Nikoga. viđamo vas Skroz si nigde. isključili smo. Prijatelji, neprijatelji, dobro došli da gledate ovaj klip. Idemo da napravimo, ćemo dugačak klip, ono 8-10. Onaj, da, 10 minuta, onaj jedan možda Just a Vlog klasik. Da, klasik, idemo neke priče tu. Neke gradske priče. Nije nas bilo neko vreme, to moramo da vam... Da kompenzujemo sa ali moramo videima. da kompenzujemo, da. Ko je pravi fan, čeka nas. Ko nije pravi fan, otišao je i, pravo da vam kažem, Putuje. ne mora ni da se vraća. Da, ali ako se vrati, dobrodošla. Dobrodošli, da, jer mi praštamo. Dobrodošla. Ajmo, Stefane. Ajde, poz. Evo vidite, ako ste po ovom gradu u nekih posljednjih 2 meseca možda, vidjeli ste ovo Summer Garden. I mi smo to vidjeli, u prevodu znači letnja bašta. To kako sam načuo, treba da bude ovde negde, kao neki, da, tu, kao neki, na otvorenom neki, nije kafić, ali kako ti kažem, neka bašta gde može se pije piće ovo ono, ali još je sigurno ne znam baš tačno o tome, ako znate nešto više o tome, pišite u komentarima. Dok iznad toga, poznata lica. Lepa poruka, prelepa, ali umetnički loše izvedena, po mom ukusu. Neka vrsta lošeg umetničkog izražavanja. Da, ne izražavanja, nego tehnike crtanja. Tehnike crtanja. To je slikanja, kako već Slikanja. oni kažu, su umetnici bogati. A dobro, to umetnici tako. Kod njih je, kad misliš da je nešto dobro, oni će da misle kao, aj bogati, to je ono, to svako može. Da. A kad je nešto kao loše, oni će ti kažu, ne znaš ti priču iza toga. To nikad neće da kažu loše, brati, izvini, ono. Aj, mi smo umetnici do negde. Mi nikad nismo rekli da su naši videi loši, bro. Da. Ali drugi ljudi jesu. Da, zamisli, brate. Ali oni ne razumiju, nas to je umetnost, tako. razumiješ i to, brate. Ovu trasu, ovu deonicu Mitrovačkog Zabitija nikad nam nismo pokazali, a inače lično ja nisam prošao ovde, ne pamtim, a možda nije nikad ni prošao, tako da pokazujemo semi-tajne prolaze, gde ljudi ili žure ili nešto traduju. Ili žude. A mi idemo kojim povodom? Mi ne žurimo, mi da pokažemo istraživački. Istraživački. Kao Vice, ono fake news, onaj Vice, brati. Ajde, evo mi smo sad, što kaže Vedran Bađun, u srcu prašume. Prašume, evo. Ovde čovjek nije kročio 27 godina. Ovo što vidite oko nas. Srce prašume. Znači ovde ti se rodila anakonda. Evo, naša ekologija nije baš u zavidnom... U sjajnom stanju. Dobro, bez brige. Ćao, brate. Inače, niko nije prošao ovde 20 godina. Gledaj koja je to prašuma. Pakovanje ovog Doritosa, to su dinosaurusi ostavili. A imam ja jednu drugu teoriju, brate. Kad je Bađun prolazio, bacio. Ovom prilikom srdečan pozdrav za Vedrana Bađuna i za sve njegove avanture. Da li bile istinite ili lažne? Nema veze. Avanture. Evo imamo i ovde zapaljene kuće. Da. Tu su ti kako se zove, aboriđini su prvi tu. Aboriđini su to gradili, da. Da, inače ima oblik piramide. Ovo je zid ovdje. Da. Prva deonica ovo, kineskog zida. Da. Prva. Ovdje je počelo i sve tamo dokle ide do Pekinga. Kinezi i Majanci su se tu, oni su znali da ga naprave dobro, a Kineza ima dosta i gledaj sad, brate. To je niklo tu, brate. Ovo ti je dinastija Pavle, brate, kineska. Dinastija Pavlovića. Ako nađemo neke likove, to su ljudi ždri, verovatno, to isto i Bađun govorio. Da, 100%. Nego njemu je kamera sjebala se, da izvinete na izrazu, i kartica mu kaže odmah nešto prsne, brate. Tako i mi, ako ne idemo na ove kanibale, ako ne uspemo da snimamo, znate zbog čega. To će da bude garant, ajde. Evo, stigli smo sad ovde do drevne kapije. Gledajte, ovo kao deluje da je od drveta, razumeš? Ali ovo je neprobojna kapija. Ovo ne može se otvoriti, blindirano je. Priča se, to su stare priče. Ko prođe kroz ovu kapiju, postaje suprotno od onog što je bio. Ako je žensko, postaje muško. Ako je muško, postaje žensko. Ako je glup, postaje pametan. Recimo, ako Messi prođe ovde, on postaje Kobe Bryant. Vidite gde smo sad?
Znači, U srcu prašume. crkla nam je ova kartica ovdje, vlažnost vazduha, što je u pravu, i crkne. Tako da pre smo naišli na neke ljudoždere i zazvonio nam je telefon, brate. U tom momentu. I mi jebi ga, brate, šta da radimo? Bežimo, brate. U tom trenutku nam zazvoni telefon i mi brzo ne znamo šta ćemo, sreće, brzi smo, jaki smo, pobegli smo, utekli smo ljudožderima. Priča se da su ovi kosovski ljudožderi. Tipično jedu ljude, to rade, brate. Da, ali ovi su imali drugačije recepte, razumeš? Nisu oni klasični recepti ražanj, ovo ono, da upgrade ono nešto. Nije došao čovjek ima 28 godina. Izlazimo iz srca prašume i vraćamo se polako u civilizaciju. Izašli smo iz srca prašume, ovi kartelski psi hoće da nas pokidaju. Izvolite, šta? Šta imate? Hvala. I šta? Vidimo se. Kako brani svoju avliju. Šta ćete vi ovdje, šta ćete vi ovdje? Gringo, šta ćete vi ovdje? Ke pasa. Ke pasa, ja sam pasa. Evo ima i slika ovog pasa. Vidiš, to si ti, vidiš ovdje. Poslije imamo jedan easter egg da vam postavimo, brate. Ali vrednije od svega. Više o tome uskoro. Po izlasku iz prašume išli smo na jedan mali kamp. Ovdje možda vidite. Ali tu ima svega, ima malo sokić, vlažne maramice i to, tako da ovo je neka polucivilizacija. Da, nomadska. Nomadska, da. Beži odavde, će da nas pojedu. Beži. Nije. Da, Džestef je, evo i fanovi sa prozora. Odakle vi u prašu? Biraj. Ali to je nelegalno, brate. Gdje ćeš, brate? Ko nađe njegovo je? Potpis Džestefa, brate. Džestefana. Džestefana, potpis, evo ovako, brate. Jel vidite? Da. Za glavi ga. Tup. Evo ga. Kod ovog znaka više ništa, doviđenja, prijatno. Motherfucker. Sad smo fully u civilizaciji. Hvala svima koji su ostali do kraja. Da, pratili ste naše avanture po Mitrovičkoj Amazoniji, gdje čak ni Bađun nije bio, a Bađun je bio svuda, bre. Ako želite još ovakvih videa, like, share, subscribe. Da, obavezno. Instagram, TikTok, imamo svašta. Da, imamo sve. Čekirajte. Eto. Instagram Džestef, to je ovaj novi. Svuda, samo pišite Džestef i svuda smo. Bukvalno Google Džestef, pišite mi, jedini izlazimo, bre. Stefane, sve najbolje, vidimo se, idemo na kaficu. To je to, put putujem. Moja draga, putujem i ja. Eto, ajde. Ćao.